Jel si ti zapamtio? Nemoj da se zbuniš. Iako ne znaš... Naravno, turniru sećanje na... Evo, videli smo miks pesama, što kaže Žeda, prošetali smo se kroz istoriju. Dunja, ti te pesme znaš? Znam. Si morala nešto mnogo da učiš tekstove? Pa nisam. O Šećeru, naravno, to je bio veliki hit i još uvek je. 9,5 nedelja, jedna fantastična pesma i mislim možda bi bio red da sad i ove mlađe generacije nauče, jer je zaista fantastična, ima dobar ritam, mada smo mi, to je neki remix. Ja, remix iz 2006. Vi ste to sad obradili malo. Ne, bio je remix iz 2006. pa smo na tu matricu... Jer je nekako prijemčimljivo možda u ovom vremenu. Pa da, pa dobro, drugačije. I treće je Vino Karmin Adrenalin, tako da to je novija, mislim iz nekog novijeg vremena, tako da ja mislim da se dobro snašao. Ali dobro, kaži mi, hoćeš još neke pesme da... Pa vidi, ovih dana ćemo da snimimo kompletne pesme, nećemo samo miks od Šećeru i bilo šta, i možda još jednu, ali treba radimo na novim pesmama. To je u stvari poenta. Imam ja tu obrada, 2-3 koje bi mogli se obrade stari pesama Luni, ali obrada je obrada. Ipak je to bilo. Moraš dati novo. Znamo da. Novo je... Dobro, ali opet daš se, što kažeš ti da ima za nastupe. Novo je, ne, za nastupe dali. Trebaju nam nove pesme, realno. Možemo da obradimo još ovo da druge strofe otpeva, da ne bude miks kao ovo, nego kompletne pesme, pa kad imamo playback 2, 3, 4 pesme, čisto da imamo čime da odemo u medije. Dunja, je li Čedi malo 24 sata, je li tako da traje dan? Da. I meni je malo. Mene samo treba uposliti. Ja sam čovjek koji kad ništa ne radim, stvarno nešto... Ne voli da bude dokon. Ne, ali bude. Veruj mi, korona me je ubila u poja. Znači, veruj mi, ljudi, iskreno vam kažem, ja sam pročitao 16 knjiga za redom i nisam mogao da pročitam novine mesec dana, predozirao sam se slovima. Kunevam se, a od tih 16 knjiga 4 su užasno teške knjige koje moraš po 3-4 puta da čitaš i onda kad sam shvatio da je mogućno, onda sam svirao dok sam utrnuo. Pa onda sam kao vraćao slike da pregledam stare spotove i pregledao ne znam šta dalje. Onda sam, i kad je sve prošlo, ostalo mi još samo 1,5 dana, nisam znao šta da radim. Čekaj, Lepo, da li ti čuješ? Čujem, ali sam svestan toga koliko Čedu znam dugo. Da, ne lažem. Bio mali još i to. Da, ne lažem ništa. Ništa nije, stvarno slažem sad u ovom momentu. Hiperaktivan čovek. On hoće da pretera, ali neće da slaže. Kad imam šta da radim, da, bravo, tako, pravo je. Istinu je rekao. Volim da preteram u cilju zajebancije obično, ili da napravimo da bude zanimljivo. Da, što s neki to. Da, ali ne lažem, nikad ne lažem i ne... Ali pravi eksperimente i ono je dobro bilo od Slona preko partije stranačke neke. Napravio sam jednu pesmu koju ne bi smeo da objavim tokom... Da vas ne bi ugasili. Ne, nikad više ne bi u medije. Pustili, zove se Bando, crvena pesma. Jedna lepa ska pesma, a pesmu o Titu koju sam ja kao Čorak i Pilić izbacio, i još uvek razmišljam da li da je okačim na internet ili ne. To je spot montaža Tita i mene, to je PGP objavio, nije to ništa zabranjeno, sem što... Bolje novu Dunjinu pesmu sa Lunom, jel tako? Više resurse naravno. Staro, vidiš kad dođu ta vremena, sve se vraćaš na to nešto. Ali dokom popijali će krštava što sam ja očigledno... Ali čekaj, jel imaš ideju za neki eksperiment, mislim, dobro, pored Dunje? Pa imam za pozorišnu predstavu koju je bio rock'n'roll, koju sam napisao pre 5 godina i korona je i to uspela da mi uništi. Bili smo na pragu da sa Kragujevčanima uradimo predstavu. To je jedna zanimljiva priča o suđenju ubicama rock'n'rolla u današnjem vremenu i parodija na neki način. Recenzenti knjige su mi bili pokojni Miša Aleksić i Milić Vukašinović. Znači, dve stroge kritike koje su obe dobre, a rizikovao sam šta će ljudi napisati, jer imaju dignitet da mogu napišu šta hoće, ono što misle. Nekoliko ljudi je iz sveta rock'n'rolla pročitao knjigu i svi su zadovoljni. Mislim da bi bilo interesantno da tako nešto živi i da doživi predstavu. Eto, to mi je neki eksperiment koji bi imao i možda neki umetnički izazov mi je promocija ove knjige, jer i to je korona isto ubila i zaustavila. Imao sam 50 i nešto promocija po Srbiji, bio sam na granici da idem u Pariz, u kulturni centar, pričali smo i o Čikagu, sve je nestalo kao da nikad ništa nisam napisao. Pa polako, sve će se vratiti. Ne znam da će se vratiti, vidi. Ja sad pokušavam, evo reći vam jednu poražavajuću činjenicu, zvao sam menadžera svog u Sloveniju i on mi je rekao, Čeda, trenutno ni jedna diskoteka u Sloveniji postoji. Kažem, kako misliš ne postoji? Ne postoji. Svi su se prenamenovali u nešto, ako bude od jeseni, možda.
Ljudi, to posle ratova nije bilo. Dakle, problem je, Đus je jednom sjajno rekao, radili smo duet ja s njim i sede 3 mlada repera unutra i on kaže, brate, znate vi ko ovaj čovjek ode? A oni kao, znamo kao, šta znate, brate? To je Survivor. Da. Tačno smo Survivori. Veruj mi, znači preživljavamo da ostanemo i još što je Dunja rekla da nova generacija zna. Gde se izgubilo da ne zna? Ali svi znaju reality zvezde, svi znaju ko su. Mnogi pevaju, idu po diskotekama kao pevačice, pune diskoteke i dolazi omladina i gleda. Ljudi, zlovreme.com. Lazar Mladenović nam se pridružio. Lazar je budućnost. Neko novo bolje vreme. Nada, svetla naša budućnost. On je član ekipe pionira koji je na državnom prvenstvu, koja je na državnom prvenstvu bilo 3, je li tako? Tako je. Čestitamo, momak. Sve čestitke. I ti si uspeo imaš mnogo medalja, mnogo diploma. Da vidimo Pa šta. kako, koliko se ti baviš ovim sportom, Stvarno, a koliko godina imaš? Još od malih nogu. 10 godina imam, 1 godinu treniram. Godinu dana i toliko uspeha. Bravo, sve Da, čestitke. on Evo, ljudi, je istina, najmlađi nema fora. i najkraći trenira 10 i godina. znači zaista ima veliki talenat, tek je 3. razred. Pa jel on trenira 7 dana u nedelji da bi Evo postigao neka ovo? priča on. Je li Lazo? Jel mogu Lazo da te zovem? Da, može. Hvala. I reci, koliko se trenira? 3 puta nedeljno. 3 puta, ma ja mislim da si ti i češće na treninzima. Kad imaš takve sve uspehe. zavisi, Jel neki vežbaš put- kod kuće ili? Ne, samo na treningu. Samo na treningu. Koga da gađa kući? Koliko se putuje na trening, jel ima to? Komšije. Jel je to blizu tu ili ne? Pa blizu je. Koliko ima? Manje od pola sata. Manje od pola sata, svaki dan. Manje od pola sata. 3 dana. Koliko kilometara? Jedno zlato, 2 srebra i bronza čovjek ima. 10. Manje od pola sata, ali autom, ne Autom, pešak. da, ne pešak Lazar autom. živi u Jeli, a što vi jednom od grizete sela medalje kad ono Zrenjaninske dobijete opštine. medalju pa Vidiš, kao ide peške grizete? čovjek pola sata. Što grizete kad dobiju Ne, medalju? ne, kao autom svi? pola sata. A? Ne. Ne grizeš medalje? A ja sam gledao na televiziju svoje medalju i grizu kao da li je pravo. Ko zna koji si ti televizor gledao? To što kažeš, da. Animal Planet, daj bre, pusti. Nismo još došli do Kako si čuo tog Lazo nivoa. za streljačku družinu iz Smedereva? Gađale To ga mi deca i je... on beže od njih, onda čuo. Pusti ga da kaže nešto, Pedro, ne zbunjuj ga. Moram da ga dira malo, Lazar simpatičan. bro. Moj drug Lazar Lazarević, on je trenirao pre. On mi je kao neki brat po nekim dedom. Dobro. Nešto. I on mi je pitao me, Lazo, hoćeš sa mnom da treniraš streljaštvo? Pa si ti nešto trenirao ili ne? Trenirao sam fudbal. Fudbal. I fudbal mi se nije svidio jer sam imao jednom jako veliku povredu, i to na nogi. I ni mi je se svidelo i zbog toga odlučio Ronaldo sam te udario. streljaštvo. Pa pametno, jel da? Streljaštvo mi je nekako najfiniji sport i najbolji. Jel tako? Svideo I mi ti imaš se. najbolje rezultate. I da se zahvalimo tom tvom bratu Lazaru, jel tako? Da. Koji si te je teo sad- doveo. Brat je prestao da trenira. Taj Bravo. koji- Dobro, bila mu uloga da njega dovede. nastavi. Da. A taj koji te udario u fudbalu, sad ga juriš sa puškom? Ne. Pitam neko da znam. On je isto trenirao fudbal sa mnom Dobro. i prestao je streljaštvo, trenira sad fudbal. Sad trenira fudbal. Da. Pa, deca se Da, traže se u traže tim se, godinama. jeste. Evo, Lazar se pronašao u streljaštvu, kao i još i druga deca koja su tako da kažem talentovana. Ja bi se isto pronašao kao I dijabol. Lazar je jedan jako ozbiljan, jako je mlad, mali strelac. Mi imamo jednu grupu na Viberu, mladi strelci. Jako je najmlađi u toj grupi, jako je odgovoran, Vidim da je dolazi odgovoran, to se redovno na vidi. treninge, ne preskače treninge. Čak smo imali problem da ga ubedimo da ide na rekreativnu nastavu sa školom, jer smo Stvarno? bili u fazi priprema za državno Ti takmičenje. nisi hteo da ideš na rekreativno? Kako nisi čovjek? Evo, zamislite to. Ispravna odluka. Ma nemoj, brate, sledeći Trening, put trening, trening. studentske žurke. Čekaj, ali kad dođe na studentsku kao šampion, svi će da ga Tako primete. je. A ako dođe kao, tako će da ga primete. Nemoj sviraš gitaru. Dakle, vežbati, samo vežbati. Muziku da. Da, jel da? Jel voliš sada što imate na takmičenjima to mogućnost i da slušate muziku, a ne da bude ona gluva tišina, što kažu? Da, to sam navikao. Navikao si? Oni od početka, Da, da, i to je njima je ta to sad generacija normalno. koja, da, njima je to normalno. Lepa. sve. Koji ti je omiljeni pevač? Omiljeni pevač. Niki Evremović, 100%. Ne. Riblji čovjek. Mislite na ove tineđerske pevače? Bilo ko. Ne bre, narodne bre, kakve. Vojaž. Vojaž i Breslić ili samo vojaž? Vojaž. Samo moje. Bravo. I jedan strani
pesnik XXX Tentator. Stvar. Bravo. Njega se retko pratim. Ne znam ni ja. Lepo. Ali više sam vezan za streljaštvo. Za streljaštvo. Dobro, ali opustiš se nekad, jel tako? U školi si dobar, super, odličan. Jel tako? To je preduslov za A čekaj, za te reci mi nešto medalje. ovako, baš me zanima. Ako je devojčica gađa bolje od tebe, jel tu ima neki problem da te zezaju posle ili to u streljaštvu nije važno da li je devojčica ili dečak? Ne, nije važno da li je U fudbalu bi devojčica. bio problem da ti devojčica Da. kroz noge provuče, Da. bilo bi problem. Da. A znači u streljani U nije. streljanu ne. Bravo. Zašto? Najbolju koju smo ikad imali bila je žena, Jasna Šekarić. Nije bio Bata, bila Seka. Tako je. I 6 olimpijada učestvovao. 7 olimpijada i 5. Možemo da razbijemo tu Što ne znači da možda oni neće da... Upravo, doći ćete vi Čedo, nama što ti za ne odmah. znam koliko godina, To, nebo to. sada ćemo Više ti ja ne znamo ovde ni i ko je Bata, ni ko je dovesti Seka. naše šampione. Da rešimo. To, više. A isto odela imaju svi. A isto svi. Iste puške. Iste puške, ne znaš da li je Bata, da li je Seka, tako da ćuti. Opredeli se ti za pravu stvar. A za ne, koliko imaš godina? 10. 10. 10. On je znači najmlađi, jel tako? 4. Bravo. Od malih nogu, od malih Znači nogu. čovjek tuče 4 medalje godišnje. Jer otprilike primamo decu koje su 4. Za 10 godina moraš imati pomoćnika da unese medalje. Će da imaš ti sobu samo za medalje? Čeda, drugo ime statistika. I morat će za 10 godina pomoćnika ulazi u studio i nosi džak medalja. Samo medalje. I kaže ovo je moj pomoćnik Molim vas, Lazar. nemojte menjati ovo je moj kanal. pomoćnik Lazar. Nemojte menjati koji je brat. kanal, na pravom ste mestu, pravo vreme. Gledajte nedeljno popodne, vrlo zanimljivu etikatiju. Ruđo, Zaista sadrži puno statističkih podataka i Slušaj Čeda je ovo. zaista jedna velika riznica, Slušaj naravno. ovo. Možete sada otići i stavite kafu dok Čeda kaže to vrlo važnu situaciju i vratite se. A može i ručak, a Ostanite može i sa ručak. nama. Slušaj, za 10 godina Lazar Slušaj. dolazi u studio za 10 godina i dolazi Lazar s njim i nosi džak medalja. Kaže ovo je moj pomoćnik Lazar koji me je doveo da Ajde sad treniram. izađi, Lazar. Lazare, možda ideš sad, razumeš? I džak medalja. 4 na godinu, dobar si. A dobro, šta je za dalje? Reci, jel pamtiš prvo takmičenje koje je bilo? Ovo je prvo kad čovjek počeo puca pre godinu dana, pamti normalno. Pa da I on ne vidim Nebojša kako- sada ne, seća. ne, evo ne pamtim. Ne, ja sam... Ne, ja Da, volim... koje najbolje pamtiš, po čemu? Gde si bio najbolji? Stali smo. Smederevski kup, ovde si skoro pobedio pred kraj. Kaže, Drugo mesto. došlo je drugo mesto Po u Svederskom drugo mesto, kupu. to zar to Pojedinačno nije na finali. prošle godine. uspeh? Na finali. To je Smederevski kup, 3 kluba se takmiče. Ovo je Dunja Pleš. Gde smo stali kod Smederevskog kupa? Da, da, Sad je čuven, da. I Klibovac. Lazar Rađenović je osvojio drugo bravo. mesto. Jel nema treme i tebe da pitam? Ne. Ne. Koncentracija Zašto na nivou, jel tako? Zašto da imam tremu Sad ćemo, kad ja i ti Čedo sve dobijemo. trebaš da radiš po pravilu i radiš sve dobro i sve I ide uspeh okej. je tu, jel Da. tako? Jesu Pa, bravo. čašćavali kući kad si donao prvu diplomu? Jel Jesu? tako? To, vrate. Prvo deda. Bravo, deda, to. Prvo Bravo, deda. aplauz za dedu. Bravo, bravo. Svi kupili. Ne. Stavit ćemo Deda, je, računica deda u mi to. je uzeo vazdušnu pušku jednom, Lepo. a tata ostalo oteo. sve novac mi je dao. Novac pa ti posle Tako je. kupiš šta želiš, Da. jel tako? Lovačku posle da imaš za jasno. Pa deda je inače lovac, je li tako Da, Lazo? i tata i ujak. Bravo. I tata i ujak. Tata i ujak. Pa, Tako da bravo. Laza ima veliku podršku u porodici. To je jako bitno. Deca koja imaju podršku u porodici mnogo su stabilnija, mnogo brže napreduju, imaju Da. A kad je deda dočekao poverenje to, koje treba i da, i mislim, i postiče ih i a da je ušao na balet i da je ušao kao baletan, šta bi djed rekao? Jer nije ništa svi roditelji. Ne bi razgovarao sa mnom. I dobro Nikola je sad već veliki, ali od ovih malih tačno znamo koji roditelji dolaze svako večer na trening, znači prate i šta njihova I to je mnogo bitno za uspeh deca. nije. To je zaista jako bitno da imaju podršku u porodici. Podrška porodice, i slažem se da je važna u svakom sportu, pa čak i za nas koji se bavimo pevanjem. Većina ljudi satanizuje ovaj posao, tako da Tako im je lakše. roditelji O, pa dobro, onda da. nemojte Lakše im da tako. pevaju i tako dalje, mada postoje i ljudi koji se bave ovim poslom A izdigli bi pošteno. za mikrofon. isti, Tako, kao isti. takvi. Evo, da si bio pevaljka. Da, Da si bio, lepo sam rekao. da si bio, Sad sam Dunju, bio bi onda na Euroviziji. sad sam Dunju dotakao malo pre ovako nešto i razmišljam, znate kako je nastao ime grada Mexico City? Ne znate. Ne znamo. Bila na pustinji 2 puža gulađa. Jedan pipnuo kaže Meksi, ovaj kaže ko si ti?
I tako Mexico City. Podvucite dole. Meksi, posjeti. Meksi ti rekao. To ti isto Izvinjam, za kako se podršku zove porodici- Makedonac koji jede krofte. Makedonac. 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 Iz ličnog Nisam iskustva ukapirali govoriš lepo. za podršku porodici, jel tako? Tvoja mama je sve bila, jel tako? Jeste meni mama Šta zaista god da bila treba, velika podrška, da. žena je... Pa i zajedno smo se izborili. U početku naravno da to nije bilo tako. Kad sam počela se bavim plesom, ljudi kao ja, nećeš da budeš igračica, nećeš ti da igraš. Bolje ti učiš školu. Ja jesam paralelno učila iz škole i sve ovo što sam završila kasnije, ali to bila moja velika ljubav pre svega. Kasnije sam počela da živim na sceni, pa onda sam se volala i pevanje i koreografiju i sve ostalo što ide uz to. Lepo. Tako da imala sam zaista podršku i ne mora da znači da ako se baviš ovim poslom da ćeš biti loših nekih moralnih, da kažem, načela i afiniteta. da. To nema veze s poslom. To ima sa Upravo, karakterom i tako je. osobom. Ja sam vojnik u suštini. Tako je. Šta god da radim sam vojnik. Tako da, Spartanac. Spartanac. Ovo kad kaže kasnije da ima onaj vic fora kad dođe da dobije posao i kaže pa koliko je plata za početak? Pa kao 200 evra, kasnije će bude 500-600. Dođem ja kasnije. Da, čekaj. Ja ću dođem kasnije. Začekat ću malo. Dobar Lazar dan. je i za tvoj sport isto rad, red, disciplina i rezultati zagarantovani. Da. Jel pamtiš možda prve te tvoje časove? Šta si upamtio? Šta ti je onako ostalo u sećanju kada si došao kod sećam- Marije? Slovo Š. To je šta? Slovo Š. Nišan na pušci. Treba da bude slovo Š ispod crnog. Kirilić. Ćirilično. Ćirilično. Naše slavoš. Prednji nišan u sredini, zadnjeg. Da, zadnji krug. Znači, ako I ne gde zna onda zvuku, ide ne može. nišan? Gde onda stavljamo nišan? Kad je slovo Š, ispod. Sad će ga- Crnog krug. Jel tako? A znači, Jel to ne može sestra da se uči? bez... Bez slova Bez Š slova nema. Š, Ko ne znači, zna bez slovo Š azbuke ne ne može. može. A ti sestra zna slovo Š? Ne. Tek će da krene. Tek će da krene Tek u prvi razred. Znači kad krene pa onda može, jel tako? Da. Lepo. Eto kako deca sve to pamti. Vi imate taj neki lep pristup. Lazare, pošto ste na Psihološki televiziji, onako sad ću analizirate. Da, ja sam, pričali smo pre nego što smo ušli u Da. studio, promenila nekoliko profesija, da tako kažem, ali streljaštvom se bavim više od 30 godina, neću da kažem tačno koliko, ja sam počinjala ovako kao Lazar, dobro, i planinarenje. Kao mali smo te To je gledali hobi, da. Radila sam u kulturi, radila sam u privredi. Ali pošto je sad i nekultura, evo sad onda moramo radim- pucati. Da, već treći ja sam druga osoba. Preporođeni ste onako. Ja sam zaista... Ja ću sa Lazaru- decom je prelepo raditi. Jeste. Jako je, da kažem, lep posao. Težak. Odgovoran. Pa, kad mi kažu učitelji, kolege, nastavnici i to da je kao deca su ovakva i onakva, ja nemam takve slučajeve, Da. zaista naša sva deca na streljaštvu su divna, pametna, lepo vaspitana i kulturna deca, ali to je ono, znate, tu dolaze zato što vole. Da. Tamo negde zato što Moraju. Da. I to je velika razlika, da. Ja se trudim zaista da budem, da kažem i da budem na tom njihovom nivou i da se malo i raspoložimo i pričamo o neke lepe, vesele stvari, a naravno kada treba da se... Da se radi, radi se. Da se radi, radimo. Mora. Šta si teo Čedo? Ja ću Lazar Nešto izdati jedno zanimljivo. naređenje. Da postaneš veliki šampion i to državni prvak, nemoj slučajno da nešto tu ne uradiš kako sam trebao. I da se javiš. Jasno, Da se javiš. da se javiš direktoru ako slučajno nešto, jasno. Obećanje, obećanje, jel tako? Dakle, jasno rečeno, sve na televiziji si obećao, Da. Da. na YouTube-u će biti Novak ako... Đuković iz 4 godine Da. obećao da će da osvoji. Dobre. Dođeš, Znači, titula državnog prvaka, izvinite što smo se upoznali, ja sam Lazar. A na televiziji što se obeća, to mora svi ispuniti. Mora, nema. Da. To ja znam, mislim. Evo svaki dan nam obećavaju i To sad- ispunjavaju. Divan Obećanje. život. Uzmeš u pola 8, gledaš i to ti to. Porasteš, bit ćeš Nego teglu. polako privodimo emisiju Tako kraju. je. Verovali vi ili ne, vreme je proletelo. Da, ne verujem. morate ponovo. Leti I- a još, i zimi. brže leti. Leti. A zimi isto. Zimi sporije A zimi isto, ali sporije. Ali leti, leti. Leti, baš leti. Gde možemo uživati u vašim pesmama? Evo to na internetu. nastupu, i Na na internetu internetu, i na dobro. televizoru. To je sad Da. besplatno. Jeste. Da. A ja se nadam od leta ćemo Dobro. biti spremni za nastupe, pa onda gde nas pozovu. Dunja, tebi je sad mnogo lakše. Da, meni je sad lakše što se tiče tog dela posla. Ja ću raditi samo ono što volim i to mi je, zbog toga sam izuzetno srećna. Mogu da se bavim scenom, mogu da igram, da pevam, da se bavim svojim Da. stylingom i sve ono što mi je do sada
što sam morala još mnogo stvari pored toga da radim. Sa druge strane, naravno, vredno treniram, zato što želim da izgledam što bolje, naravno, i pre svega zbog zdravlja, i tako želim da apelujem na sve ljude da se bave nekom fizičkom aktivnošću. I treća stvar što mogu da kažem, evo da najavimo, znači Čeda ima, Grupa Luna ima svoj kanal, možete svi da posetite. Ja, Grupa Luna official, ali dovoljno je Grupa Luna, ukucati odavno kanal radi, naravno. I možete ima skoro 100.000 pratilaca, tako da... Pa da može, znači da se gleda po kanalu. Da gledate, da uživate, naravno. Pa i ovo ćemo naravno da stavimo na kanal. Pa da. Ima da vas u kanalima. Da mi budemo malo u kanalu. Ima da vas u kanalima. Odmah, kod nas. Kanalu da vidim. Ali dobro, i jedan od uslova moraš da čitaš knjige, šta ti kažeš? Moraš da čitaš knjige, da. Da bi došao u grupu, moraš da pročitaš knjigu. Ne, ali iznenadilo me što je pročitala Monstruma, to mi je baš bilo, to je priča teška knjiga. Pa kad dođeš u grupu, prvo mora pročitaš Monstruma. Ja nisam baš klasična pevačica, eto, ja se stvarno izvinjavam. Pa mislim... Oprostite mi, molim vas, čitala sam knjige, išla sam u školu i trenirala sam i vežbala sam. Da mislim pevačica čita knjige. Dobar deo ljudi podržava ovo što mi radimo. Možete, internet je čudo, znaš, tamo dosta debila imaš koji se kriju iza raznih... Dijabola, da ostanemo... Da, i tako dalje, ali jako mi prija da jedna normalni ljudi koji prate moj Facebook i neke druge te zvanične stranice, dosta ljudi podržava ovako nešto. Zašto ne bi? Svi koji imaju ukusa će mene podržati. Ne, naravno. Glasite za mene. Dunja Flash. I ono što je bitno, onaj deo ljudi koji ne podržava ili voli da ospori, moram da i kažem da Luna postoji skoro 24 godine i da je za 24 godine jako teško održati prvo sebe da radiš, a kamoli personalno. Ljudi se umore, istroše, požele nešto drugo, isteknu im ugovori. To je normalna stvar. Ja nisam u muziku ušao iskreno ni radi jedne pevačice, ušao sam radi sebe. I boravak moj u muzičkom svetu više puta je bio dovođen u pitanje jer su me umorili drugi. Da. I razočarali ili iznenadili ili učinili neke poteze koji su bili loši. Svi oni koji mene pljuju moraju da znaju da sam ja Luna i da sam ja stvorio te pesme koje vole. Pa onda mora razmisliti o tome ako pljujete neko ko me dao to što volite, a ako mene krivite da sam ikad nikog zlostavljao, a to ste čitali u štampi, nikada, nemam ni jedan spor ni sa jednom svojom pevačicom koja je bila u Luni, nemamo ni jedan sporan moment, ništa se nikad nije uskratilo nekome, ljudi su iz različitih razloga odlazili i taj žal za nekim prošlim pevačicama koji ljudi imaju, ja nisam ni jedan snimak izbrisao, svi su na internetu dostupni, koga voliš izvoli, a ako ne možeš da prihvatiš ovo novo, pa nemoj to gledati. A znate što ja moram da kažem, najvažnija stvar? Može da vam se sviđa neko ili da vam se ne sviđa. Ne možete da osporite da nešto traje. Znači, ja trajem toliko godina, Čeda traje toliko godina. Znači, može da vam se dopada moj način plesa ili ne. Možda sam za nekoga energična, za nekoga, možda neko voli neko mrtvo puvalo. To je sve okej. Znači, sve zavisi šta ko voli, neka izvoli. Da li se sviđa nekome, ali ne možete da osporite da trajemo toliko godina i da od toga živimo, što je vrlo bitno. Znači, mi živimo od našeg rada. Znači da, apsolutno, uvek na internetu postoji barem 2-3 ljudi koji ima 550 različitih profila i na kraju se ispostavi da je to ista osoba koja eto tako svoje komplekse, naravno neuspehe u životu i tako dalje, sa time bavi. Ništa ne radi i kucka samo kritike. Ja, na primjer, Čeda, vrlo često pričam o tome. Mene to uopšte, ja ni ne čitam, mene to ne zanima, jer apsolutno znam i verujem da ono što radim je apsolutno dobro i to volim. E sad, postoji neki... Ja te razumem, ali ja sam često bio meta napada i skoro onaj događaj koji se desio u TV Kurir da je Maja izašla iz emisije. Mene su portali prikazali kao nekog negativca, iako ja nisam napustio ničiju emisiju, iako ja nisam rekao znao sam, iako nisam uopšte učestvovao kao negativac, portali su to izbacili, onda dobar deo ljudi na mrežama, ali mene dotiče kad to na našem kanalu ljudi rade, me doživi zbog tih idiotskih lažnih natpisa, jer moj zadatak je u stvari da u svakom gostovanju kažem da je to laž. A ja bih voleo da ti mediji sad mene tuže da kažu nije tačno da smo lagali. Ne, oni ćute. Dakle, želim da znate da sve što ste pročitali je laž. Nije istina. Jednostavno su to izmanipulisali, a šta je istina, srećem, postoji snimak, pa pogledajte. Ne treba da čitate novine, ima snimak, vidite sve što se desilo, desilo se tu. Ni pre, ni posle, ni bilo ničeg.
Tako da izvucite I svojim naravno mozgom. mi dalje trajemo i Naravno, trajećemo, imat ali ćemo dobro, ja hitove i odgovaram vi na- ćete na ono Dolazite što kod mene- nas u emisije, pa Ja odgovaram na ono Mene što si mene dodiruje, zlostavljao, to je ja to. znam, mene je zlostavljao. Nije ti dao da jedeš pečenja dole. Ne bre, vodi me zlostavlja tom prnjavom, tom zlostavljao. Inače, hvala, on je napravio jednu divnu emisiju o meni i u mom nekom životu i otišao u Prnjavan Mačvanski gde sam ja živeo prilično dobar deo života i gde mi živi mama kao učiteljica u penziji. Sve smo čuli. I bilo je zanimljivo, bilo je komentara koji su bili duhoviti, pa i oni koji su bili negativni u smislu, bili su više ono da budu oni mangupi. Znaš, kao da kažemo nešto mangupski, pa da osporimo, kao onda kad osporimo, onda smo mi veći mangupi, ali to je nekad opet zdrava fora. Da, zdrava fora. Ali ono što ja znam, to je da je moj put muzički i životni, sam ja i vernik, iskren, nema ni jednu mrlju kad se okrenem nazad, nikom ništa ne dugujem, ono koji su me zadužili sam uvek zahvalno vraćao, nema niko da pokaže rukom na mene, on je preko mene uskratio. Skoro jedan idiot pisao u jednom komentaru kod Jovane Jeremić da sam bio kao ti si loš čovek, ja sam napisao njemu odgovor, izvini, ali mi se ne poznajemo, kao mi smo jednom sarađivali s tobom i imali smo probleme s tobom. I onda razmišljam, ko zna ko je vjerojatno neka amaterčina, ako mogu imati problem sa mnom, mogu biti samo amater. Naprimjer, mi sad dođemo na binu, a ti nemaš elementarne stvari koje trebaju njoj, pa ne možeš imati problem sa mnom. Ili mi ne daš pare koje treba da dobijem, pa ne možeš imati problem sa mnom. Znači, nije se deklarisao kraja. Ja sam ga zamolio da napiše javno, da svi vidimo šta sam ja to uradio, naravno da nije odgovorio i tako dalje. Tako da, ne trudim se da ispravim krive drine, ali sam razumeo, ako ne pričam o tome da nije tačno, ostavljam prostor tome što su dobili kao informaciju da je to kako je. A nije tako i ne dam da bude tako i eto. Oni koji lažu, nek lažu, ja ću i demantovati. Ima su kratke noge. Tako je, pa ima i izružim nogama, Boga mi. Da ti kažem, jedna od njih je novinarka sa dugačim nogama koja je mnogo nalagala i nalila mi veliku štetu. Pletenica i Kikica je ostala. Prepoznativa, je li tako? Dunja mi uplete ponekad Kikicu. A Pletenicu po jedan. Vidi, geneza moje Kike, sad je samo do ovde. Da. Greškom sam jednom osekao. Ja sam imao dugu kosu svoj život kao ti, svirao sam rok. Dobro. Od gimnazije. I onda pred samu lunu sam se ošišao na ćelavo, došao u kući, otvorili vrata, deca me nisu poznala ono kao ko je, ali sam ostavio rep. I ta Kikica, i zamisli, skoro me vidi jedna Ruskinja u jednom sportskom centru i kaže ona meni, jao, kao ti imaš upletenu kiku pozadija. Kažem, da, to mi kao imidž. Ne, kaže, u Rusa je pletenica kao da nosiš krst. To nisam znao. Eto. Znači, Rusi kada ispletu devojčici, dečaku, Kikicu, to je kao da nosi krst. Jer je sve to trojstvo, kao 3. Čim si sa Rusima možda povrediš ne, na Euroviziji. Ne, po 3. Ne, ali dobro. Ok, ali bez zezanja. Da, razumem. Tako da, eto, postoji mi to kao, ne samo kao imidž, nego na neki način možda i sećanje na te neke rokerske snove koji se nisu ostvarili. Tako, eto, da. Dobro, ali zato, za sam kraj, Marija, mi čekamo nove rezultate, ali ne znam šta ćete više od ovoga. To osvojate svet. Uvek može više, uvek može bolje, je li Ovo je tako? samo, kažem, jedan deo vazdušne sezone je završen, ostao je još taj trosta vazdušnom puškom, sledi sezona malokalibarskim oružjem, imamo takmičare i u disciplinama pištolj slobodnog izbora na 50 metara i u disciplini malokalibarska puška, trostav, tako da... Daću ti ideju jednu da poboljšaš tako. Za jul, avgust, kamp perspektivnih strelaca u Karatašu, imamo 2 strelaca koji će najverovatnije ići u taj kamp koji je... Radi se punom parom, je li tako? Radi se preko leta, trenutno u Smederevu, evo recimo sledeće nedelje nećemo imati treninge jer radimo rekonstrukciju naše pucaone, da bismo je prilagodili za ovu disciplinu trosta vazdušnom puškom. Očekuje nas znači i organizacija takmičenja, 3. kolo Kupa Srbije 11. juna, 18. juna finali Kupa Srbije i tako dalje, tako dalje. Daću ti ideju da napraviš nešto što je super novo. Kad već imate muziku, kad napravite prvi neki lep skup ovde, pozovete, evo doćemo i mi, pozovete 4-5 nas sa estrade koji se takmičimo, pucamo da nas oni ponize, da nemamo pojma, ali mi pucamo, ženska konkurencija muška, možemo i otpevati po neku pesmu, vi pozovete narod, doće mnogo više ljudi da se smeje prvo i nama. Razmenit ćemo kontakt, evo. Divna prilika da popularišete malo više to, jer mislim da će ljudima biti zanimljivo, a drugo,
možda neki posle toga postanemo i profesionalni takmičari. Nikad se ne zna. Da misliš, Lazo? Jel ima nade za čikačedu? Da, ima što nema. Mora da ga vidi. Ima. Gađa sam vrapce kao mali. Nada poslednje Kad umire, je to bravo. smela. Jovana, Da, imamo neko med. ko je zasladio našu emisiju je pčelarsko domaćinstvo Nebojša je Milošević. zasadio. Oni su dobitnici zlatne medalje za ovo bagremov se jede med, samo prsti. livatski med, lipov med i Prsti. šumski med. Tako je, Ti što naši suši. dragi gosti će dobiti divne slatke I to poklone. se jede, ne maže Matični se. mač sa medom. Čedo, jel može ovo? Matični Vidi, mač sa kaže, medom. jer jedete vi suši, ne samo s prsti. Samo Pa s prsti. da, evo, Tak, za hvala samo ti. s prsti. Izvolite. To, pravi med. Pravi, nije Znači nije prazna kutija. Ja mislim da sad ćemo u vas ne, praznu ne. kutiju. Nije. Nebojša sve pojeo, ko zna, brate. Ja sam izmazao. Evo i Dunja. Dragan, imaš Rodoveri ti probleme, ne može da ga trener obuzda. Dunja hoće da opeče. Kopriva za Dunju. Žar i prvi. Ovo ću rado da pojedem, volim treba. med, volim Nešto sve ovo. specijalno. Da, za vas i za vašu dečicu da treninzima. Tane med. Onako Tane zdrava med. kašičica. Namažete nišane, medom. Sad će vam i da gađa. Med sa š. Med sa š. Svećara Ljiljen se popremila da ovaj kebana ulepša i naš studiju i našu emisiju. Dunja, draga Dunja će dobiti ovu divnu Ja, kebanu. hvala, da najlepše, ponese. hvala srca. Dobiš 20 eura za nju. Na čemu, uvek. Baš je lepa I nakva stvar. samo takva, to smo da, već to rekli, odlično. apsolvirali Šta sa je to? mnogo joda, Plaketu koju sam voda. dobio sad. Da vidi, majke. Walter Kup. Pusti da ja pročitam šta piše. Pročitaj. Slobodno. Nebojši prasećim brigadama za pojedenih 250 prasića. Bravo, bravo, znamo dobro. to? Jagliće brigade. Evo, a to piše s ove strane. Vidiš kako je napredan. E, Da, da. Da, vidi, dete A nama je ostavio jabuku da se zdravo hranimo. Vata čvarak u letu. Je vam nekad bio u šuriken, emisiji, jeli nebo. je vam bio u emisiji nekad bilo ko Bata debeli pokojni menadžer? Nije. Nije. On je radio Cecu Slavković i to. Nije. Pa, mislim, izašla i pesma na internetu, Nikola Brojanica uradio u čast njegovu, tako da koji su ga znali svi, onako bio jedan simpatičan lik, pa je ta Znamo priča ga. njegova, da. Inače je magistrirao veterinu na medu, baš. A bio je stradni menadžer. Kakav koincident. Kaži nam šta si tela za ovaj Walter Kup? Da, to je nagrada koju smo dobili prošle godine od Sportskog saveza Smedereva za Puška Walter. sportski poduhvat godine. Nekoliko puta sam napomenula taj Walter Youth Cup, to je takmičenje za strelce do 20 godina starosti na koje dolaze učesnici reprezentacije iz čitave Evrope. Da. Prošle godine smo ih imali 10 iz 10 zemalja, inače smo imali i pre korone, evo to je i Čeda napominjao, stvarno i nas je ta korona onako malo sasekla upravo u ovom poduhvatu. Nas je Imali malo smo strelce totalno. iz Indije, na tom takmičenju. Internacionalno takmičenje, Internacionalno, da. Krenuli smo van Evrope da se širimo i onda nas je malo korona sputala, ali zato očekujemo ove godine da nam Walter Kup bude još bolji nego što je bio prethodnih godina. Pucajte Tu se svuda, samo takmiče nemojte. najbolji mladi strelci Evrope do 20 godina starosti, tu je puno osvajača Matični evropskih mlađi. medalja, svetskih, To je dobro, da. svetskih prvenstava Bravo je. i tako Dobro. dalje. Jedan od najtrofejnijih strelaca, recimo na tom Walter Kupu 3 zlatne medalje ima naša Teodora Vukojević iz Kragujevca, koja je ove godine inače postala i seniorska prvakinja Evrope. Tako da je naš Bravo. turnir, eto da kažem, Bravo. dobra referenca i odskočna daska za neke rezultate u budućnosti koje će ti mladi strelci praviti. Lepo. Marija, ne znam, dosta smo čuli. Ja vam pre svega i naravno naše ime čestitam na svem ovim plaketama i na medaljama i da ostvarujete i dalje ono što ste planirali, gađajte te krugove i te veprove. Samo napred, jel tako? Svi mi. Šta da kažem? Ja bih voljela, evo, da vas ugostimo nekom sledećom prilikom, Čeda je već Eto, dobra ideja. taj To je egzibit. onako zanimljivo bi bilo predložio. Dunja i Čeda onako da se oprobaju. Jesi Ja mogu da probao kažem med? U vašem gde se knjiga može Probao kupiti. je, probao Znao je. sam, odmah otvara da vidi da nije Probao je, probao je. Evo Čeda, Da čitamo Gde ćemo Čedine knjige, gde jel ćemo da tako, kupimo Čedo? knjigu za tih Da, 100 da. dinara? Samo da je nađem. Evo, kaže ovako, znači knjižare Delfi i Laguna i knjižara Dereta. Knjižara Manastirski proizvodi kod Kalinić pijaca, ulica Maksima Gorka u Beogradu. Isto crkvena prodavnica knjižara Riznica u Zemunu kod hrama Svetog Save i književno duhovni centar u Kraljevu. A u trgovačku. svi oni koji hoće da kupe mogu u duhovni luk da ukucaju, to je moj izdavač, oni šalju online tu knjigu. A ono što mi je želja, iskren da budem, probaću da u narednom periodu dobijem blagoslov, ako bude mogo i patrijarha, da se knjiga može prodavati u svim crkvenim manastirskim prodavnicama, bilo gde postoji Košta pravni knjiga? svet.
Mislim da je 650 dinara u prodaji, nisam siguran da je to krajnja cena. Manje od litar gori. Pa, malte ne, a ova druga knjiga Monstrum, ona je, mislim da je 700 i da još uvijek nešto malo ima. Monstrum je uvijek skuplji. U prodaji, pa i ne i veće knjiga i dosta je skuplja i tu cene su poskupele tokom korone u toj štamparskom svetu skoro za duplo. Sve je Tako da je, Sad kad bi izvozio za Rusiju, morao bi... da realno, mislim, kad pogledam koliko košta zaista knjiga, mislim... To je malo odnosu na trud koji uloži. Pa ne, nema tu neko, truda, jel nema tako? tu cene, jednostavno, Nema. kako ti objasnim, ako ti nešto dušu nahrani, koliko to košta? Da, nema cene. Koliko jeste. košta radost dede koji se obradao unuku sa medaljom kući? Jest. Nema para. Nema tog zeca i fazana. Nema, ne postoji, tako da ko to razume, ko ne. Žao nam i idemo dalje. Ja, izvinite što smo se upoznali. Pa da. Pa ljudi, hvala vam, Hvala stvarno, vam mnogo mnogo ste nam što ste Hvala lepo vama, a jeste vi bilo. stvarno ovo snimali sve? Jeste, Sve. Stvarno sve? Sve, čedo, sve. Sad čuješ šta se sve snima. Dunja, šta kažeš ti na ovo? Ja mogu samo da kažem hvala što ste me pozvali, ni mene i Čedu. Bilo nam je zadovoljstvo kao i uvek I stvarno družiti ste se sa snimili. vama. Sve. Da. Nas. I svaka čast vama, sad ozbiljna sam, što zaista dajete šansu i ljudima koji nisu sa estrade i da se ljudi upoznaju sa nečim Tako je. novom, da ih Pogotovo edukujete. tako lepe stvari. Sportovi, jeste. Kao što je A i Laza uspeh, i društvo. ovoliki Dobro, ovo nije uspeh. tako popularizovan sport kao što je fudbal, košarka i odbojka. Tačno. Da, ali Apsolutno. tačno, iako imamo medalje koje Značiš, su kolega, šta olimpijske. ćeš sad za Pošto je kraj? kraj, Čedo, Red je da nas sve Da, upuca. pušku da mi pokloniš. Idemo Sad si ga sami, ne nemoj drži. da nas... Čekaj, pušku da mi pokloniš. ajde okreni se. Ajde. Čekajte, Hvala molim vas da vam mnogo, pokrenemo. dragi gledalci. Nemoj da upariš nikad Uživali pušku. smo svi u našoj emisiji, vidimo se Pušku sledeće ni u šale, nedelje. jel Dobro, tako? dobro sam. Čekaj, Za Lazare, vas, recimo, stani. Dunja Flash i... Stani, Lazare, recimo. Puška, Pušku ne smeš da dižeš ni na koga. nikada. Tako je, samo Ni u pravo zezanju. mete. Bravo. Bravo. Nego, ali sad si u našeg Miluna. Ode Milun. Milune, beži. Beži, Milune, beži, Milune, beži. Pametno, beži, Milune. Polude ovaj Nebojša. Op, vidi, rastera ljude pozadi. Ko će više ugasiti? Doviđenja. Gasi tamo neko svetlo. Slavi, slavi. Kapsite ovog ludaka, stavljaj ga. Slavi, slavi.